Ovo je, da kažem, neki nastavak. Radili smo nadzor na tvrđavi prethodne godine, a u narednoj godini takođe jedan naš predstavnik će učestvovati u radnoj grupi koja će osmisliti samu rekonstrukciju pijace i sve nadalje što bude potrebno, Niški zavod stoji na raspolaganju. Praktično sve ono što je deo zaštićene zone, mi smo tu nadležni da dajemo uslove i saglasnosti, kao i da projektujemo. I dobro je da to praktično se radi iz jednog centra, a dobro je da i samo rukovodstvo grada Pirota ima jednu jasno definisanu trasu kojim putem ide i da se jedan po jedan lokalitet dovodi u red i praktično sve u cilju poboljšanja turističke prezentacije i sve to na kraju da dođe do krajnjeg korisnika.